Zdravě. Vidíme se a dáme pěkně. Ale sigurno. Dobrý den. Dobrý den. Sprema se za asfalt. Mi se nadamo. A? Mi se nadamo da bude asfalt. Koliko godina to čekat? To je asfalt. Aha. Ne, ranije sam čekao mnogo godina. Jedno desetak godina dok su napravili to asfalt. A sada znam da će to da bude skoro, neće da ga zadrže mnogo. Pa dobro, taj će bude sljedeći kvalitetni. Pa ja se tako nadam. Treba ovo da pripreme sve, lepo da urade. Pa dobro, oni znaju posao. A kad očekujete da dođe asfaltiraju? Kažu li? Ma pre neki dan smo pričali s jednim dešakom, tu kaže kao za jedno desetak dana, međutim ću otići na neku drugu stranu. Pa vjerojatno da to nije mnogo hitno. A bitno, sve je bitno. Ovo je dugačka ulica, mora se reši. Ma reši će oni. Znate što još ne dolaze? Podizali su šahte. Aha. Šahte su bile niže. I sad vjerojatno čekaju da šahte malo beton da sazrije, pa da onda to urade. Da. To je, mislim, samo u pitanju. Bar ja po meni tako cenim da je. Uradit će se kad smo toliko čekali. Važno da sam sigurno. Mi smo još mladi, čekat ćemo dobro. Da, ima vremena za nas. Ima vremena za nas. Da, i ovdje su nešto radili. Tu će da bude trotar. Pa i treba. No, treba trotar da se radi dole do kraja. Da. Pa Dugarska je ulica. Ulica je gore za onaj kamion. Da. I na tamo Dugarska je sigurno ima preko kilometara. Ali treba skroz na dole da urade trotari. To bi bilo lepo. Lepo bi to bilo. Da. Pa uradit će se, ove desne strane nema. Ovo nije loše što se radi. To nije loše. Da, tu će da nasipaju pa valjda rade posto. To meni nije bitno, levo, desna strana nije bitno. Samo da se uradi. Samo da ima jedno. Da ima gdje se čovjek sluni. Hvala vam lepo. Kako se zovete? Ja se zovem Dago.